Evo ga. Znači, zahvaljujem se ljudima koji su na različitim kanalima, jel? Ovaj, hvala vam puno. Na YouTube-u, na onim, kako zove, Facebook grupa, pa onda na ovom, na Viber kanalu i tako dalje. Ovaj, već je to broj koji je vrlo značajan, tako da hvala svima koji nas nekako prati. Nadam se da ćemo vi i ja da budemo korisni, ovaj, par da damo sve od sebe, jel? Da. Ovaj, dobro. Da. Ovo šesto poglavlje Jovanovog evanđelja ima 71 stih. Yes. Ne znam da li si planirao sve ili kako ja, ti... Ja ne planiram sve, nego moram. Ne, nema, ne moraš, ne. Ako ti želiš, slobodno izaberi meru koja nam je dovoljna za večeras. Nismo obavezni da svaku glavu podjednako obrađujemo, jer neke su zaista predugačke. Da. Ovaj, pa ja bih eto polovinu, ovaj, da vidimo ili do hleba života, ili da već vidimo gde ćemo, ovaj, ali idemo nekom logičkom logički, pa ćemo videti već gde. A signalizirajte vi. Može? Dobro. E, ajmo da pročitam. Dakle, šesto poglavlje Evanđelja po Jovanu. Prevod beše kod mene Lujo Bakotić, doktor Lujo Bakotić. E, a ja pratim preko Vuka Karadžića. Da, to. Imamo još i Čarnićev prevod, koji je čest, i šta još imamo? Imamo još par prevoda, imamo savremeni srpski prevod i tako to. Dobro, kaže ovako. Zatim Isus otide preko mora Galilejskog, koje je nazvano Tiverijatsko. Za njim iđoše mnogo naroda, jer videhu čudesa njegova koje činjaše na bolesnicima. Isus izađe na goru i tu sede sa učenicima svojim. Blizu beše Pasha, praznik judejski. Podignuši oči i videše da mnoštvo naroda ide k njemu, reče Isus Filipu: gde ćemo kupiti hleba da ovi ljudi jedu? A ovo govoraše iskušavajući ga, jer je znao šta će činiti. Filip mu odgovori: 200 dinara hleba nije dosta da svakome od njih pomalo dopadne. Reče mu jedan od učenika njegovih, Andrija, brat Simona Petra: ovde jedno momče ima 5 ječmenih hlebova i 2 ribe, ali šta je to na toliki narod? A Isus reče: neka sednu ljudi. A beše na tom mestu mnogo trave. Sedoše dakle ljudi na broj oko 5000. I Isus, uzevši one hlebove i davši hvalu, dade učenicima, učenici onima koji behu seli. Tako isto i od riba koliko hteše. Kad se oni nasitiše, reče Isus učenicima svojim: skupite komade što pretekoše, da ništa ne propadne. Iskupivši i nakupiše 12 kotarica od onoga što preteče od 5 ječmenih hlebova onima koji su jeli. Videvši ljudi čudo koje Isus učini, govorahu: ovo je zaista onaj prorok koji ima da dođe na svet. Ali kad Isus razume da hoće da ga dignu i da ga učine kraljem, otide opet u goru sam. Kad bi večer siđoše učenici njegovi na more, uđoše u lađu i pređoše preko mora u Kapernaum, beše se već smrklo. A Isus ne beše došao k njima. Duvao je jak vetar i more je bilo uzburkano. Vozivši oko 25 do 30 stadija, ugledaše Isusa gde ide po moru i približuje se lađi i uplašiše se. Ali im Isus reče: ja sam, ne bojte se. Hteđoše ga uzeti u lađu i odmah lađa stiže u kraj u koji iđahu. Narod koji beše ostao preko mora vide da je onda bila samo jedna lađa i da su u nju, da se u nju ne beše ukrcao Isus sa svojim učenicima, nego da su oni sami otišli. Sutradan pak, kako druge lađe iz Tiverijade pristupiše blizu mesta gde jedoše hleb kad Gospod dade hvalu, kad videše ljudi da Isus ne beše onda ni učenika njegovih, uđoše sami u lađe i pođoše u Kapernaum da traže Isusa. I našaši ga preko mora, rekoše mu: ravi, kad si došao ovamo? A Isus im odgovori: u istinu vam kažem, ne tražite vi mene što čudesa videste, nego što jedoste hleba i nasitite se. Starajte se ne za hranu koja propada, nego za onu koja ostaje za život večni, a koju će vam dati Sin čovečiji, jer njega potvrdi Otac, Bog, pečatom svojim. Oni mu rekoše: šta ćemo činiti da bismo uradili dela Božja? Isus im odgovori: delo je Božje da verujete u onoga koga on posla. A oni mu rekoše: kakva dakle ti pokazuješ znak da vidimo i da verujemo? Šta činiš ti? Ocevi naši jedoše
manu u pustinji, kao što je napisano, hleb s neba dade im da jedu. Tada im Isus reče, u istinu vam kaže, Mojsije ne dade vama hleb s neba, nego vam otac moj daje pravi hleb s neba. Jer je hleb Božji onaj koji silazi s neba i koji daje život svetu. Rekoše mu, gospode, daj nam svakda taj hleb. Reče njime Isus, ja sam hleb života. Ko meni dolazi, neće nikada ogladneti. Ko u mene veruje, neće nikada ožedneti. Ali ja kazah to vama, videvši, videste me i ne verujete. Sve što meni daje otac, k meni će doći i ko dolazi k meni, neću ga odbaciti. Jer ja siđuk s neba, ne da činim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. A volja onoga koji me posla, ta je da, se, da od onoga što mi dade ništa ne izgubim, nego da to uskrsavam u posljednji dan. Volja je oca moga da svaki koji vidi sina i veruje u njega ima život večni i ja ću ga uskrsnuti u posljednji dan. Ja bih stao ovdje kod 41. ovog. Dobro. Dakle, imamo nešto što smo mi već radili, a to je bilo Evanđelje po Mateju, znači, koja već to glava, to veše, samo trenutak, beše 14. poglavlje. Lađa, hlebovi, lađa i tako dalje. Sad možda imamo novu inspiraciju. Imamo apsolutno novu inspiraciju, jeste? Prošlo je godina dana od tad. Da, da. E pa izvolite da vidimo kako ćete započeti vi, pa ćemo onda da razgovaramo. Da, pa ja bih započela evo, neke ključne reči. To su hlebovi, ribe, ljudi, Hristovo čudo, onda imamo verovanje u Boga, znak koji traže i tako dalje i neke potrebe koje se spominju. Gdje Hristos kaže, jedno je što ste vidjeli da činim čuda, a drugo što ste dobili hranu i imate te svoje potrebe koje ste zadovoljili. Dakle, imamo tu, meni je prvo bitno da pričamo o materijalnim i duhovnim vrednostima, jer upravo tu Hristos pravi neku razliku. I isto bih naglasila da nije Hristos zanemario materijalne i ove telesne potrebe gdje je potreba za hranom i evo vidim ljudi su toliko ostali kod Hrista i slušali njegove propovedi, ali onda bili su gladni, a on nije zanemario te njihove fizičke potrebe, egzistencijalne, nego ih je zadovoljio. Ali nije želeo da to što su sada dobili hranu, da to postane glavna stvar, nego i dalje naglašava značaj duhovnih vrednosti. I tu još imamo na kraju pitanje vaskrsenja. Opet telo i duša. Opet idu zajedno. Jeste. Nekako kad dođe klijent na psihoterapiju, različite su energije, različite su motivacije. Ima ljudi koji dođu zato što čuli su, imaju poverenje u onog tamo koji je bio na psihoterapiji, uspjelo je, i onda su odlučili već napola inspirisani, zato što ako je taj neko uspeo, onda će uspjeti i ja. I onda dođu i kaže, čuli smo i sad hoću da idem na psihoterapiju da vidim šta mi je činiti. Naravno da je tada to neko pouzdanje, taj neki tim koji postoji između terapeuta i klijenta jači. Isto kao oni što su izašli negde tamo na neko brdo, da gledaju Isusa, oni sigurno nisu izašli u to vreme, barem ne većina. Ajde vidimo šta je možda zanimljivo, jer tad nije postojao bus trojka pa da se vrati brzinski do grada, nego moraš da pešačiš da ideš, pa to je pred Pasku, a Paska je jevrejski praznik koji obeležava upravo to, izlazak iz Egipta, pa Jovan mora to da kaže, jer to je bio prvi izlazak, njegovo prvo pominjenje je da narod negde izlazi, izlazi iz nekih svojih uobičajenih, takozvanih komfornih zona. I onda oni izlaze negde da vide tog nekog ko je činio čuda, jer nije obično čuda činio, on je lečio, kako kaže ovde, mnoštvo naroda koji su gledali kako je lečio bolesta i tako dalje. I onda ide nešto što je čudo koje je meni kao čoveku neobjašnjivo, a to je kako da se od pet hlebova i dve ribe nahrani 5000 ljudi.
ali ne trebam da se ja bavim time, jer ja nisam svestan ni šta uradim za onog jednog klijenta kojem bude bolje od psihoterapije. I to je meni jako važno. Ja zaista ne znam, mi razgovaram, ja znam nešto malo psihodinamike, ja znam nešto malo stadijuma, znam nešto malo strukture, znam nešto malo neke metodologije. To je realno rečeno malo za nešto što je izlečenje klijenta koji dođe na psihoterapiju. Ja zapravo i ne znam da kažem kako se neko isceljuje na psihoterapiju, a znam da kažem šta ja radim i znam da do toga, da do rezultata dolazi. Isto tako, ne moram da znam ni kako Isus ovo uradio, kao što ni ovi ljudi tamo koji su bili, jeli, nisu morali da znaju. E sad, ova epizoda sa hlebom sa neba koju pominju, dakle, mana, izlazak, 40 godina su jeli hleb sa neba, znate kako, za mene kao, nevezano za terapiju, nego za mene kao živo biće, misleće biće, zaista je jako važno da znam da sve što imam dolazi s neba, po milosti. Ne zato što sam ja mnogo pametan i vredan, nego po milosti koju zapravo može da bude sasvim drugačije. Jer nekada se pitamo, dobro, a zašto meni se desi ovo, a nekom drugom ono i obrnuto? Jel, meni se desi nešto dobro, a nekom drugom se desi, zašto sam ja rođen tamo gde ima gde ima hrane, a neko je rođen tamo gde hrane nema? I gde se umire od gladi, i tako dalje, i tako dalje. To ne znači da nekog Bog mrzi, nekog Bog voli, ja se ne bih time uopšte bavio zapravo, jer ovde sam u ulozi psihoterapeuta, ali gledam sebe i gledam opasnost za sebe da se polakomim zato što mi je sve na dohvat ruke. Da ja pomislim da meni život bezmalo nešto duguje i da je sve to normalno, da ja samo trebam da sam, ne znam, završio fakultet i da ja imam sve što treba, pa nije tako. I onda mi to otkrivamo u životu, ali ovo me ovde direktno vodi da je to zapravo po milosti. E sad, da se vratim ja u svoj psihoterapijski okvir. Znači, kada još se sakupi viška, pa dobro, mi znamo da čitava planeta živi od onoga što znači, osnovni pokretač za sve na planeti je nešto što niko nije stvorio. To su zraci sunca, to je vazduh. Dakle, na tome ide stvaranje svega i na osnovu te baze ide stvaranje nekih drugih vrednosti. Govorimo o materijalnim vrednostima. Znači, tako čovjek živi. A onda čovjek daje nematerijalne vrednosti. Između ostalog i poverenje i vera su nematerijalna vrednost koja je karakteristika svakog čovjeka. Ovi ljudi pokazuju interesovanje za Isusa, ali Isus kaže, zaista vam kaže, ne tražite vi mene kad je došao tamo u Kapernaum, ne tražite vi mene zbog toga što sad videste čuda, nego zato što se najedeste hleba. I, znate, ja opet kažem, kao obično biće, ne kao psihoterapeut, zaista trebam da vidim da li je neko od, da li se vezujem za neke stvari zbog te materijalne potrebe koja je normalna i da li sve svodim na tu materijalnu potrebu, dakle, da li će klijent da se izleči da nema više simptome anksioznosti ili je važno da klijent nema simptome anksioznosti, a da dobije kvalitetan sadržaj života. Dakle, koji je sadržaj života koji će promeniti, koji će korigovati kako bi uzroke anksioznosti izbacio, znači sklonio. Tako mi se ovde čini ta priča sa hlebom i sa onim što je nematerijalno. Jer, znate, svi dođu i žele da, svi mi želimo da nemamo simptoma. Simptomi su pokazatelj da nešto nije u redu u našem relaciji emotivnog i racionalnog. Dakle, emotivno je emotivno, racionalno, niko od nas nema racionalnih problema, svi imamo emotivnih problema. Ali šta se desi? Znači, pa ni smrt nije racionalni problem. Mi racionalno znamo sve što se rodi mora da umre. To je racionalno. E sad, malo imamo frku emotivnu u vezi sa tim. Ili sa bilo čim drugim. E sad, poenta naše priče je u tome da je sve to jedna celina. I sad, nekako mi se čini da bi to trebalo malo apostrofirati. Kažite šta sam rekao sad. Da, pa dobro. Kad neko ima intelektualnih problema, on nema emotivnih problema. Jer ne mora se da uvidi da zna i baš ga briga. Pa to je ono, ja hoću da znam kuda vodi ovaj put mene i život moj. Znači,
Super, E, super. ovo što si govorio, dobro, to mi se sviđa u okviru psihoterapije, dakle simptomi. Mi smo konstantno gladni, to je stalni simptom fizičke gladi. Mislim, svakodnevno imamo te simptome i te potrebe treba zadovoljavati redovno, naravno, ali to nije dovoljno. I kad smo prošli put pričali o ovoj ženi Samarijanki, njoj je Hristos isto kazao, sada ovu vodu koju pijemo, od nje ožednimo, ali kada piješ vodu koju ja dajem, onda nikad ne ožedniš. Dakle, to je to lečenje iznutra, lečenje smislom, lečenje ljubavlju, lečenje duhovnim vrednostima koje su u stanju da budu prioritet, da Bog podsvesti Viktor Frankl. I tu, eto, vidimo tu celinu. Samo u toj celini imamo prioritete. I evo danas, baš u Sarajevu, jutros dok sam čekala taksi da dođe, bio je jedan film koji mi se, naslov mi se jako dopao, i ta duhovna borba čoveka između materijalnog i duhovnog. Film se zove Ljubav je u početku laka, ali kada dođu iskušenja, onda je čovek na probi. Da li će dati prednost tome, danas sam gladan pa ću učiniti bilo šta bez obzira na one dugoročne posledice, ili ću voditi računa o tim vrednostima koje imaju trajne, nekako i moral, i ljubav, i vernost, i to što nazivamo i život, to što nazivamo vrednostima, to ima prioritet u odnosu na to trenutno. To imamo onu priču događaj sa braćom kada je jedan prodao svoje prvenaštvo, kaže, evo ja sam gladan, šta će meni to sve nasledstvo kad ću umreti, daj ti meni sada da ja jedem, a posle kad je trebalo da dele, onda baš mu nije bilo milo kad je izgubio to svoje što je pripadalo njemu. Prodao je zapravo, prodao je za jedan tanjir hrane. E tu, to je sad kao biti karakter. Što se tiče duhovnog i što se tiče kratkoročnog. Znači, sada i ovde, odmah, to je pitanje nezrelosti. Ja ti bi rekao i naš, a ili naše dete koje još uvek ne može da odloži zadovoljstvo. Jeste, jeste. Što se tiče Ide, ja kao veliko dete, slušam ga, gledam ga, znači kako funkcioniše, šta se dešava, šta radi. Ali nekako mi se čini da taj lepršavi odnos sa Idom, koji je u granicama određenih pravila ili kako god koje dolazi, super ega, je ono čemu svako od nas teži na svoj način. I to je ono što niko nikome ne može reći u pravu si ili nisi u pravu, jer ja ne znam kuda koga šta vodi i gde će stići. Ali zato mogu da se bavim sobom i da proverim da li je nešto iz svesti da nešto hoću ili je nešto iz ida. E sad, znači, toliko puta se desi da, evo danas, želi klijent da zakaže terapiju. I to je ono što je njegova potreba. Potrebe dolaze iz, dakle, iz nesvesnog dela psihike koje se artikulišu i onda želi da zadovolji svoje potrebe. Ali onda u razgovoru postalo važno sve. Znači, i gde sam završio, i koliko dugo radim, koliko ja klijenata imam i ostalo da. Znači, taj racionalni deo koji odjednom se zaboravi zbog čega klijent dolazi i onda se postavljaju pitanja koja niko ovde ko sluša Isusa nije postavljao na taj način. Dobro, mi smo ljudi koji trebaju da damo odgovore, međutim, onda je moj id počeo da menja tonalitet, tako da mislim da je toj osobi bilo vrlo jasno da je dosadno. Tako da, jesam ja odgovorio na sva pitanja, ali na način na koji je to bilo, aj molim te, nemoj da dođeš, otprilike. Jer postoji nešto šta pratim ja u nečemu. Da li ja pratim, da li ja hoću da idem da jedem, ili hoću od Isusa tu hranu koja traje. Ja sam samo psihoterapeut. Jel ti treba neka pomoć, neka podrška, ili ti treba informacija o svemu i svačemu? Zakazali smo mi seansu, nije to problem, samo što mi je stvarno bilo u jednom trenutku ono, dobro. Ima li kraja pitanjima?
Da, pa dobro, to sada možemo gledati da si ti njemu postavio granice. Verovatno je on čovek koji je očekivao više, ali ti si ga negde vratio. Sada to zavisi od psihoterapeuta, nisu svi tako strogi. Da. Ne. Da, tako je. I sad, ta vrsta postavljanja granica zapravo ima zadatak da kaže koji hleb ti hoćeš da jedeš. Hoćeš li ti da jedeš ono što znaš, jer onda smo u problemu. Doćeš na psihoterapiju i ti ćeš hteti da znaš sve, a ja ne znam da ti kažem sve kako to funkcioniše. I onda ćemo psihoterapiju da svedemo na čitanje knjiga da bi nešto saznavali, ali to i dalje ne znači da će to raditi. Gde je ono zbog čega ideš na psihoterapiju? Potreba da ti bude bolje. Kad kreneš na put od 1000 milja, ne bacaš kamen na svakog psa koji zalaje, kaže kineska poslovica, jer ovo sa psihoterapijom je zaista nekada put od 1000 milja. Desilo se u petak da sam imao u Kruševcu jednu klijentkinju koja je u prilično lošem stanju, onda jednu klijentkinju koja ima razvojnu krizu koja se tako reflektuje nekim poređivanjima i jednu klijentkinju koja je u rekurentnoj depresiji. Između ostalog, ja se dopisujem sa osobom koja ima ljubavnih problema. To je tolika količina pitanja, a ja već onako, jer pazite, ovde su neke stvari koje su, svakom je svoja muka najveća. Tako da izabrali smo posao gde otprilike treba to ishendlovati, ali i postaviti granicu. Isus postavlja granicu i kaže, niste vi tu što su čuda i što mene tražite, nego što se najedoste hleba. Znači, i on postavlja granicu ovde, pa sad ko razume, razume. Jer granica mora da postoji, s tim što onaj koji postavlja granicu ima razlog zašto je postavlja tu. Da li je to njegova snaga, njegova slabost ili neće gubi vreme. E sad, to je već do onoga ko postavlja granicu. A što se tiče altruizma, da sve nekako razumemo, meni se sve više čini da je to izmišljotina 21. veka i da sve baš treba da bude shvaćeno, da se sve treba razumeti i da je sve okej što se pojavi. Čini mi se da taj svet polako odlazi. Znači, jer tolika demokratija u svemu i svačemu baš i nije, gde god da krenete, u koju god religiju od postanja sveta do danas da krenete, uvek su postojali neki šta se sme, šta se ne sme, šta se može, šta se ne može, dokle ide, odakle više ne ide. Pa je u Sodomu i Gomori bilo svega i svačega, ovi hoće da poznaju onu dvojicu, onu trojicu što su došli kod Jova, ovaj kaže, evo vam, pa poznajte moje ćerke, one muškarca videle nisu, pa su morali da izađu tako što je stalo vreme, pa su se provukli i tako da. Znači, uvek postoji granica. E sad, meni se čini da i u našem poslu postoji negde granica, kao i što u relacijama postoji granica koja stvarno kad se pređe, onda više nema gde. Ne znam kako vi, ali ja sam sebi napravim problem kada ja sopstvenu granicu poništim, zbog toga što onda otvorim vrata koja više ne znam ni sam da zatvorim. I onda ja moram da idem u izolaciju, kao mehanizam psihičke odbrane, kako bi se resetovao i onda postoji mogućnost da to bude u redu. E sad, ja se, ajde da kažem, bavim ovim poslom, pa mogu ti to tako da razmišljam. Ali kako je ljudima koji niti znaju za mehanizme psihičke odbrane, niti znaju da mogu da izaberu, i tako dalje, i tako dalje. To je onda ozbiljan problem, ali ujedno i naša odgovornost. E, dobro, naša odgovornost i psihoterapija ide upravo u tom pravcu. A, isto dvostrukno, kao ajde sada da uzmemo simbol hleba koji je Hristos ovde ljudima dao. Mi smo u toj ulozi da im ponudimo razumevanje, empatiju, da ih slušamo vreme svoje. Znači, to je jedna vrsta podrške u tom bez nametanja krivice i tako dalje. Znači, prvo ide ljubav kao prihvatanje i razumevanje. Ako mu ne namećemo krivicu i ne kažemo da on je, iako je u depresiji, da i treba da bude, jer za sve što je u životu radio, to je i zaslužio. E, međutim, druga faza ide ka tim da on sam nauči gde su granice i da ih postavi i da, pored toga što ga volimo i što ga prihvatimo i što ga razumemo, treba da mu pomognemo da postavi granice tamo gde je ljubav, gde više nije ljubav. Kao, on može svašta da radi, može da pije, može da
sedi u kući po celi dan, da ne izlazi, da ne jede, da i padne u anoreksiju ili da se prejeda i tako dalje. To su sve simptomi. On to sve može, ali treba da nauči da, iako je to, recimo, sloboda, mogao bi on, ali mora da nauči granicu da to ne treba i da on može, da neće. Znači da zna šta sme sa onim što može. Jednom u društvo zabranjuje, pa je tu i policija, pa i tako dalje. Znači neke su granice društveno postavljene i po zakonu, a negde nisu baš tako jasne. I to se uči. Ako nije naučio u detinjstvu, naučit će kad poraste. Pa mislim, sve te granice učimo. E sad, onaj ko mi dođe na psihoterapiju, granica je negde unutra skrhana. Najlakše je kada se utvrdi da je super ego prejak i da jednostavno klijent nije sebi na neki način dobar, kada se uči ta voljenje sebe, odnosno biti dobar sebi. To nam je nekako još i najlakše. Problem nastaje kod ambivalencije, kod prejakih, kad energija ode jako na gore, kada bez malo dođe do euforije, do nečega super raspoloženja, a onda padne 2-3 nedelje i ode tamo u neku depresiju. Taj deo sa bipolarnosti i sa ne maničnom depresijom, nego sa tom preteranim polarnostima, ume da bude vrlo izazovno. Ipak mi se čini da je najteži kada se udruži više, dakle kada imamo i diferencijalne dijagnoze i kada se pojavi nešto što se već pojavljivalo, dakle rekurencija nekog stanja u kojem je klijent bio. On je već opterećen time ili opterećena time kako je bio nekada dobro, pa se opet to vratilo i onda imamo to neko breme na leđima. Tada je pitanje granica i pitanje psiholoških ventila ultimativno pitanje za izlazak iz takvog stanja. Jer ako sam nešto radio što ne daje rezultat, onda neće to dati ni prvi, ni treći, ni sedmi, pa ni ko zna koji put. Ali je džaba kada se i navikne na svoju komfornu zonu, ma koliko ona ne bila komforna zona, jer zapravo guši, steže i dovodi klijenta na psihoterapiju upravo to, e onda je potrebno postavljanje granica. Ima jedna stvar jedna reč koju nekako stalno oblećemo oko nje, nekako da se izgovori. Nije život prijatan, on je neponovljiv. A da li je život prijatan? Pa nije njegov posao da on bude prijatan. Život treba da se živi. I on će imati oscilaciju prijatnih i neprijatnih delova, ili prijatnih i manje prijatnih, zovimo kako god hoćemo, zavisi od pogleda. Ali nije prijatno kod zubara, ali vrlo zdravo. Nije prijatno nekada susreti se sa sobom, sa nekim svojim. Ja ovde sa vama kad pričam, gledam kad mogu da sebe onako lupim. Ne zbog toga što sam ja sad neki mazohista koji uživa u tome i hoće da kaže ljudima kako to treba da se radi. Ja radim to na svoj način. Ali to susretanje sa svojim slabostima i nedostacima za mene je, može biti neprijatno, meni se uši crvene, ali znam da kada to prevladam, bude mi lekovito, bude meni samom, ne zbog toga što sam ja izgovorio nešto, nego zbog čitavog procesa koji unutra ide. Kada bih bio u ozbiljnom problemu, kada bih se stalno pravdao i stalno u drugome video problem, a nikako u sebi. Znači, kakve to veze ima sa ovim poglavljem? Pa to što taj hleb života koji se ima, kaže, verujte, nekada imaš oči, ali kad se osloniš na ono poverenje, veća je stvar i veći je efekat od onoga što ti oči kažu. To je užasno teško nekada. Znači, kako da ja mom klijentu objasnim da iz anksioznosti se ne izlazi tako što samo trebam da kažem sebi bit ću jak, nego moram da promenim telesni, psihološki, socijalni, duhovni aspekt življenja u čemu nisam dobar sebi. Znači da je put zaobilazan. Kako da objasnim ja mom klijentu koji dođe i kaže joj, nešto nisam dobro i tako dalje, a mi zapravo, a ne dam mu rešenje, ne dam mu da mu kažem to i to radi. Ili mu kažem, e pa dobro, ajde malo da vidimo od čega se sastoji život. Kakve veze ima sadržaj mog života i ovo što sam došao da ti kažem. Znači, sve te stvari obuhvataju psihoterapiju, ali obavezno susret sa neprijatnosti. Obavezno susret sa neprijatnosti. Prema tome, ne mora biti sve tako kao u hippie fazonu, tamo krajem 60-ih, početkom 70-ih, vodimo ljubav, a ne rat. Rat se vodi, hteli mi to ili ne.
nego je poenta čitave priče kako ćemo oscilaciju negde prihvatiti, ovaj, da ima gladno, ima sito. Znači, to je ono što je materijalni hleb koji Isus dao ljudima. Ali ima i ono što je iznad toga, to je pitanje zadovoljstva sobom kad prolazim kroz sve to. Da, jeste, prošao sam kroz ružne periode u životu. Da, jeste, ispao sam magarac ne jednom, nego milion puta. I u zadnje vreme sam ispao ne magarac, nego magarčina. Ali nema veze, ok, da li sam ja nešto naučio iz toga? Ako sam naučio, super je. Znači, magarac otišao u Beč, ali nije se vratio magarac iz Beča. Znači, ajde da vidim da li sam naučio to, opet mogu samo ja da kažem. Da, i znaš šta još? Podneti svoje greške, jer čovjek koji ne može da prihvati da je nešto pogrešio i da je nešto uradio namerno, nenamerno, onda on to prebacuje na drugoga i onda nastaju ti međuljudski odnosi, znači, koji se pokvare time što čovjek nije sposoban da podnese negativnu stranu svog života. Evo, baš sam rešila ovih dana da uzmem malo, da malo pričamo i o knjizi Vladete Jerotića. On je napisao Dobro i zlo trče zajedno. I kad je bila promocija, bilo je preko 1000 ljudi u biblioteci i htelo je da čuje tu temu. I mislim da, eto, upravo to, podneti prisustvo lošeg, ono je tu, ali nećemo da nam ono upropasti život, nego idemo u stalnu neku, stalni odnos prema tome da možemo podneti da i mi imamo i plus i minus u sebi, a ne samo da smo mi savršeni, a drugi su negativni. Jeste. E sad, ja ne znam da li se ovde vidi, probaću da jel se vide ove dve krive? Vidi se amplitude. Znači, opcija bez muke nema nauke. Ali ovo je susret sa neprijatnim da bi došlo do ovoga. Znači, ko voli ovo? Ne voli niko normalan. Niko normalan ne voli da se negde muči nešto oko bilo čega. Ali bez toga nema ovoga. Znači, jesam li ja nešto zabrljao u svojoj prošlosti pa sad treba da čistim to? Čisti i ćuti da bi došlo ovo. Jer stalno može da se živi po ovom principu. E, ja hoću sad da ja budem dobro, sve super, linija manjeg otpora. I onda me sačeka ono što, dakle, svaki most ćuprija, jel? Znači, poenta priče je da, znači, ovo je ono što se dešava na psihoterapiji. Isus je pričao o nečem van psihoterapije, o nečem što je život sam po sebi. Mi na psihoterapiji ne idemo u taj teološki okvir, ali zato upućujemo ljude koji imaju sklonosti ka tome da se time pozabave. Jer zaista je u ovome što vi ja čitamo taj hleb od kojeg se ne ogladni. Imam problema, ne znam, finansijskih, imam emotivnih. Kako ja čoveku da objasnim da je pogled u Isusa lekovit? Ako to čovjek ne proba i ne uveri se sam. Ja to ne mogu da mu objasnim, ali zato mogu da se bavim onom psihodinamikom ili onim stvarima koje radimo na psihoterapiji da bi barem sanirali onaj odnos između emotivnog i racionalnog koji je tada negde pobutan ili da ojačamo malo funkcije ega da bi bili sebi bolji. Ali zaista, ovde u ovim redovima se nalazi nešto što nadrasta svaku psihoterapiju. Ovde mi još da ne propustimo pitanje davanja, deljenja. Da, evo taj momak koji je imao 5 hlebova i 2 ribe, kolike god da su bile, on je to dao i podelio. I onda kada se daje drugome, to se umnožava. Bravo. Evo ja kažem kao cveće ili pelcer ili seme koje se seje, uvek se dalje umnožava i ima ga više. I zato je važno to da možemo dati, a ne samo primati. Da. I još mi je ovde lepo da je Hristos podelio, dao narodu. Ne znam sad da li je bio neko ko nije hteo da primi to što je Hristos umnožio i tu hranu koju su podelili. Ali evo jedan lep primer. Danas sam bila na aerodromu i čekala da dođe vreme ukrcavanja. I jedan momak je došao, izvadio je nešto da jede i onda je bacao mrvice pticama. Došli su golubovi, došli vrapci i tako su slatko to sve. On je delio s njima. Ja sam sedela pored, na drugoj klupi. On je uzeo pa je meni ponudio. I onda sad mogla sam ja da kažem hvala, neću, ne želim. I ja sam uzela, kažem, evo ja sam ptica, da ne brinem, kao što Hristos kaže, vidite ptice. Kako je to lepo bilo kada neko ima potrebu da da i da podeli ono što ima. Sve dok ne dođe komunalna milicija i kaže nemate pravo to da radite ovde da hranite ptice, ne možete i tako dalje. Ljudski obrazac kako šta može i šta ne može. Kad nešto neprirodno postane prirodno, a nešto prirodno postane neprirodno.
I tako da, eto, to da, morao sam da Ovo je kažem bilo makar ovo. dozvoljeno mesto. Da. Dobro, dakle, ovde imamo taj element koji nadrasta psihoterapiju, pa se o njemu i ne može govoriti. Tada im Isus reče, u istinu vam kažem, Mojsije ne dade vama hleb s neba, nego vam otac moj dade pravi hleb s neba, jer je hleb Boži onaj koji silazi s neba i koji daje život svetu. To nadrasta psihoterapiju i to je nešto što nisam ja kadar da se bavim ovim, ali mogu to da verujem, ali mogu Pa i da znaš uputim kako, svojim. ajde u psihoterapiji možemo to reći da kad neko dođe klijent, onda ti njemu daš po tehnikama psihoterapijskim edukacije i toga što imaš. To je nešto što ide kroz njegovu svest i razgovor, on čuje sebe, ali ljubav i ti kao biće koji si tu bio spreman da nekome pomogneš i da ga čuješ i da ga razumeš, to je ta duhovna vrednost. I zato mi imamo religije koje Boga, čiji Bog nije kao Hristos. U hrišćanstvu je Bog ličnost, čovek, biće koje čini dobro, koje evo i materijalne i duhovne vrednosti zadovoljava. I kada se on prihvati kao Bog ljubavi i dobrote i neko ko te voli, onda je to taj hleb nebeski. I ja mislim da i mi kao ljudi jedni drugima, ako smo u stanju da volimo i da taj oseti da je prihvaćen i voljen, da je to lekovito. I da to upućuje. Ne mora sada, mi smo provodnici nekog života, dobre reči i šta znam. Jesmo, jesmo i hvala Bogu na svemu tome i hvala Bogu na prilici da imamo klijente i da radimo sa ljudima koji nam i nisu nekada klijenti. Tako da hvala još jednom svima koji nas prate na različitim mestima, na različite načine i zamolio bih samo sve koji imaju sugestije za ove naše priče da nam se jave, bilo na CR Balkans YouTube kanal, bilo na sve ono drugo gde ja kačim sve ove stvari i onda vidimo se za 7 dana. Da.